Dobro večer, pratite Panoramu. O zdravstvu, o tome šta je još moguće uraditi na tom polju kada je Srbija u pitanju, kako da se uporedimo sa svim evropskim zemljama, šta je tu urađeno i u našoj prestonici i na šta možemo da računamo, a šta je to što može da se u negde sračuna da je ipak bio vezano za neki prethodni period i da je sada mnogo drugačije. O tome pričamo upravo u večerašnjoj emisiji. Sa nama je Zlatibor Lončar, ministar zdravlja u vladi Srbije. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Nekako idealna možda prilika da sumiramo sve ono što je moguće uraditi kada je zdravstvo u pitanju, ali ja bih krenula ovo emisiju upravo sa te neke pozicije kada ste došli na čelo ministarstva. Šta ste sve zatekli? Šta je to bilo što je negde bilo na vašem prvom spisku prioriteta? Šta je to trebalo uraditi da bi zdravstveni sistem u Srbiji izgledao mnogo bolje? Pa ja mislim da to sami građani najbolje znaju. U kakvom stanju bio zdravstveni sistem i šta je to s čim oni nisu bili zadovoljni, s čim nisu bili zadovoljni ni lekari, ni bilo ko ko je mogao da se nađe i našao se u tom sistemu. Da vas podsjetim na liste čekanja, da vas podsjetim na uslove rada, da vas podsjetim na sve ono što nije bilo dobro, nedovoljno lekara, specijalista, dve ili tri godine i više je moralo da se čeka da bi se došlo do specijalizacije, neodobravanje specijalizacija i sve je to ono što nas je sačekalo i što smo morali najhitnije da rešavamo. Oformili smo komisije, oformili smo timove stručnjaka da te probleme reše. Vezano za liste čekanja mogu sada da vam kažem da smo ih za 30% smanjili u ovom periodu kako smo to krenuli da rešavamo i niz drugih problema, da omogućimo da sistem nesmetano funkcioniše, da ima dovoljno lekova, da smo nabavili sve lekove, da su ti lekovi po nižim cenama, da su napravljene ogromne uštede i da vas podsjetim da smo mi u našem budžetu imali oko 40 miliona evra manje iz razloga jer je smanjeno za 2%, to je prebačeno u PIO, i da smo sa tom količinom novca mi napravili i više i bolje u odnosu sa dodatnih tih 40 miliona evra. Tako da smo dokazali da sa jednim racionalnim radom, sa jednim marljivim i bez korupcije, bez ugradnje, bez tendera, sa nadograđenim cenama, da može da se uradi i da je to nešto što građani sigurno vide. To je samo jedan ovaj delić. Ali, znate šta, sistem zdravstva je takav da vi njega ne možete da rešite vrlo brzo, jer on je narušavan decenijama. Bilo je dovoljno novca za taj sistem, ali nije se ulagao na pravi način, nego išao onako kako je išao i dovelo je sistem zdravstva u stanje u kom je bilo. A kako to podići? Nekako uvek kada govorimo o tome da svaki zaposleni čovek u ovoj zemlji, a kasnije penzioner, izdvaja određenu svotu novca tokom cijelog svog života u svom radnom veku. Kako to sada poboljšati da jednostavno imamo potpuno uklonjene liste čekanja, da negde naša zemlja bude parametar za zdravstveni sistem? Jer negde kada govorimo o stručnicima koji su u našoj zemlji, možemo da kažemo da možemo i da se ponosimo njima i da smo jedni od najboljih u Evropi, a posebno u ovom regionu. Kako unaprediti zdravstveni sistem tako da jednostavno izbegnete sve liste čekanja? I danas imate zaista za neke operacije, za neke procedure, ipak morate da idete u inostranstvo. Šta uraditi na tom polju? Pa je ovako, prvo naši građani treba da shvate jednu stvar, da liste čekanja postoje svuda i u Evropi i u svetu. Retko gde postoji zemlja gde nema liste čekanja, ali mi se ne obaziramo na to. Naš cilj je da nema liste čekanja, ne da se usaglasimo i da one budu u nekom okviru, nego da ih uopšte nema. A i treba da se zna jedna stvar, da će vam zdravstvo biti onoliko koliko imate novca, koliko ulažete u njega. Mi ćemo maksimalno, ja ono što mogu da garantujem, da za količinu novca koju imamo i koju uložemo u zdravstvo, da ćemo dobiti maksimum. Da ćemo gledati da te liste, da ih ne bude, nećemo se oslanjati da ih samo smanjimo, nego da ih ne bude. Podsjeću vas da smo već realizovali ugovor o 4 akceleratora koji u fazi, akceleratori su da su već stigli, trenutno su na carini, koji će ići za Niš, Beograd i za Kragujevac, gde kad oni dođu da ćemo prepoloviti liste čekanja. Sa Svetskom bankom smo u postupku da se raspiše tender u vrednosti oko 17 miliona evra, da ćemo dobiti još novih 7-8 akceleratora najnovije generacije, opet za Beograd, Niš, Kragujevac i za Kladovo. I onda kad oni stignu, mi lista čekanja za zdravstvo
zračenje nećemo imati. Tako gledamo i za sve druge stvari, i za dijagnostiku, za magnetne rezonance, za skenere, ali imate jedan problem vezano za magnetnu rezonancu. Magnetna rezonanca se zakazuje, a da prethodno ne odredite sve ono što je potrebno da bi došli. Kažete, boli me vrat, magnetna rezonanca, boli me koleno. E, da, ali ko je kriv u tom slučaju? Znači, u tome je problem kada postavite kriterijume. E, onda ljudi kažu da onda oni gube na vremenu, da sve te procedure koje bi se radile ultrazvuk, rengenski snimak, da i odugovlače, gube na vremenu, da oni ipak moraju da urade magnetnu rezonancu. Mi smo ih razmazili. Jednostavno smo ih razmazili i onda imamo taj problem. Ali mi to polako stavljamo u jedan sistem da ne bude da smo nešto presekli preko noći. I druga stvar, imate jednu listu čekanja za one koji se pojave, koji su hitni, da se uradi magnetna rezonanca ili neka druga dijagnostička procedura, a imate oni koji ih redovno zakazuju sada za 6 meseci, jer su operisani pa su kontrole za 6 meseci ili za neki drugi period. Tako te stvari se polako razdvajaju, dovode se u red i te se liste čekanja apsolutno smanjuju, jer smo krenuli da radimo i subotom i nedeljom i sve raspoložive kapacitete koristimo, a imamo nameru da u sledećoj godini nabavimo i magnetne rezonance i skenere, jer su nam ovi dotrajali, neki ne mogu više da se popravljaju. I sa ovim uvođenjem pravilnika, kako će se, ko će moći da ide na to regulisati. Gde će ti pravilnici važiti? Da li na nivou primarne zdravstvene zaštite? Za sve, apsolutno za sve. Apsolutno za sve. Jer imaćete proceduru koja mora se ispoštiti kad dođete na magnetnu rezonancu. Da su vas podelili da li određeni lekari, da je urađena određena procedura, da ste snimili to ili koleno-rengenski snimak, da su radili ultrazvuk, da vas je pogledao određeni specijalista, pa da je tek on insistirao da se uradi magnetna rezonanca na kraju, ako ništa od svega toga nije moglo. Znate koliko imamo njih koji urade magnetnu rezonancu i onda i kažu, ok, dobar rezultat, oni ne podignu uopšte. Ali dok se ne uradi, onda se digne cela Srbija na noge da se nekom podhitno uradi magnetna rezonanca. Eto, to smo mi jednostavno. Da li smatrate da je negde bilo greške i u samoj primarnoj zdravstvenoj zaštiti? Je li vi da bi uopšte otišli na bilo koju dalje proceduru u tercijalnom sistemu? Oni ljudi preskoče apsolutno primarnu zaštitu, ali mi to sad vraćamo i ono što je nama najbitnije, ono što je osnov naš, je da se završi uvođenje IT sistema, gde ćemo mi imati sve krajnje transparentno. Gde nećete moći onda da odete, a da mi ne znamo da vi niste prošli ni primarnu, ni sekundarnu, pa da ste došli tercijalnu, neko ću imati bukvalno vaše sve podatke od svakog lekara. To radimo iz dva razloga. Da bi se videlo da li ste otišli tamo gde treba, da li ste ispoštovali proceduru. I druga stvar, kad dođete do nekoga, da ne ponavljate istu priču, nego ona već postoji i da je on upoznati gde ste bili, koje su vaše tegobe, o čemu se radi, eventualno ako ima neko dodatno pitanje, da se to razjasni. Znači, taj sistem mora da se sredi. IT je osnov svega da bi nešto funkcionisalo, da imate u svakom momentu pregled koliko se radi, šta se radi, kolika je potrošnja, šta imate na stanju, šta će vam zafaliti i sl. Ovako se radi ručno, to ljudi razumiju. Jasno, ali pre nego što krenemo i taj deo i stručnih ljudi, uopšte lekara i s druge strane pacijenata i taj odnos u zdravstvu uopšte kod nas sad u ovom trenutku u Srbiji, ja bih se vratila malo i na ta neophodna ulaganja. Pričali smo dosta o tome da zaista veliki sistemi koji su nekada stad bevali, gde su se lečili, možemo da kažemo da se to i danas čini bez obzira na razdvajanje, nekada je bilo to velika Jugoslavija, pa se onda, mada moram da kažem da te republike, odnosno zapravo ti ljudi dolaze i dalje i leče se, pa primjer toga jeste Institut za majku i dete na Novom Beogradu. Recite mi samo, prosto u tom nekom smislu tada je bilo mnogo novca, drugačije su se finansirale bolnice i nije falilo ništa, nije falilo toga da li je, ne znam, krevet kako ne treba da bude za pacijenta ili negde je u pitanju sama ta procedura, odnosno da li je magnetna rezonanca stara, dotreja ili već uopšte šta se koristilo u tim institucijama, ali evo danas negde posle smo, i vi ste to nasledili kao veliki problem, to su ti veliki centri kao što je Klinički centar Srbije. Koliko je tu neophodno ulaganje, koliko zapravo građani ne znaju da su to zaista institucije koje troše mnogo novca? Prvo, građani, tako smo mi napravili i oni koji su bili pre nas, da uopšte nemaju predstavu koliko sve to košta. Koliko košta jedan dan održavanja kliničkog centra? To je jedna armija od 8.000, to je jedan grad od 8.000 zaposlenih. I ono što sam ja predlagao, ali nisam naišao na razumevanje, da bi kod ljudi probudili svest. Ja sam imao predlog da svako kad izađe iz bolnice,
Ne treba da plati ništa, ne plaća se ništa. Ali samo da ima uvid koliko je koštalo njegovo lečenje. Da kad ode kući, kad vidi, da zna koliko je država potrošila da bi se on izlečio. Da bi se operisao, da bi bilo koja druga procedura urađena ili bilo šta. Samo da ima predstavu koliko to košta. I ste građani nisu svesni, jel? Ne. U ovom trenutku. To su hiljade evra. E onda mi bi podigli svest ljudi da znaju koliko to košta što su oni bili i to je ono što su oni ulagali. Znači, to su ozbiljne stvari, to je ozbiljan novac. I svest mora da se probudi. Ovako, odete, budete završite, odete, nemate predstavu koliko je to koštalo. Jedan dan intenzivne nege može da bude i po 1000 evra. I po 1000 evra može da bude, da ne pričamo o operacijama, komplikovanim procedurama, znači nema tog lečenja bez par 1000 evra. A zamislite sad kad vi treba, ako ste u nekom drugom sistemu, da sve to plaćate. Ako nemate osiguranje, ne bilo koje osiguranje, nego full osiguranje, komplet osiguranje, ako imate neko osnovno, vi to sve morate da doplatite. Znači, to su, ja vas ne bih podsjećao na sistem u Americi, gde se mi stalno pozivamo. U Americi kad dođete da ste životno ugroženi, ako nemate osiguranje, oni vas vrate ispred bolnice, ne možete da uđete u bolnicu. Znači, mi imamo jedan drugi sistem i mi hoćemo da iz njega izvučemo ovaj maksimum. Ok, te primere koje ste rekli, ti dušeci i slično. Imali ste taj primer, objavljeno je na ovim društvenim mrežama da je to u Novom Sadu. E, kad se vidio, evo sad da razjasnimo, vezano za klinički centar Novi Sad, bolnice u Vojvodini, ima pokrajinski premijer, ima pokrajinski sekretar za zdravstvo, pokrajinski ministar zdravlja. Njih niko ne pita zašto je to tamo tako. Oni desetine godina vode to zdravstvo. Desetine godina. Setite se tendera za akceleratore, znači za aparate za zračenje u Kamenici. Dok se nismo uključili, 2,5 godine traje taj tender, tek zaključen, kad smo se uključili, kad smo rekli da je to sramota, da je to nedopustivo, da čekaju ljudi dok se oni prepiru kako će to da se završi, čiji je tu interes veći. E onda kad to vide da je to u Novom Sadu, da to zavisi od Pajtića i od gradskog sekretara i od istih, e onda oni prebace težište na Beograd, na unutrašnjost Srbije i tu postoji. I da vam kažem nešto. Ali trpe deca i roditelji. Naravno, ali to je odgovornost. Naravno, većina toga je demantovano da nije to da u tim sobama ne leže pacijenti. Videli smo jezive prizore gde su i kreveti. Ali to je jezivo. Ali to je odgovornost direktora. Ako direktor nije sposoban, evo ja i sad svima poručujem, ako nije sposoban da okreči i da dovede normalne uslove u rad, taj ne treba da bude direktor uopšte. Pa hoćete mi kažete da će neko da odbije, ako ne znam iz bilo kog razloga, bilo koje procedure, trebate da čekate, pa bilo kog majstora, izvođača, radova da pozovete, on će da vam okreči 1, 2, 3, 5 soba, da odete u prodavnicu Boja Lakova ili kod nekog većeg konzorcijuma, oni će da vam poklone to. E, to je sposobnost direktora. Ja i sad poručujem da je to sve do njih. Ministarstvo će da pomogne i da uradi sve, ali ne može ministarstvo da uđe u svaku sobu. I da vidi da li... Kako su sad vaše nadležnosti? Pomenuli ste pokrajinu i kako uopšte sada to funkcioniš u ovom trenutku? Šta vi možete uraditi kada je Novi Sad? Nemam nikakve nadležnosti. Oni rade kako oni hoće. I to traje decenijama. Oni nabavljaju što. Oni misle da treba, da li treba, da li ne treba. Cene, kad bi ja pričao cene, koliko se plaća u Vojvodini i u Novom Sadu, krevet koji se plati u Vojvodini oko 6-7 hiljada, u Beogradu se plati 2,5 hiljade evra. Isti krevet. Da ne pričamo o drugim stvarima. I to je sve u redu. To nemate nigde. Oni vama ne dozvoljavaju kao ministarstvu da možete da funkcionišete i imate ingerencije nad njima? Ja nemam nikakve ingerencije tamo. Oni ljudi vode svoju politiku i to je okej. Je li ovo trenutak, pošto s obzirom da svi pričamo o izborima, pa je trebalo to negde možda i očekivalo se možda i u decembru, međutim, po svemu sudeći, trebalo bi to da bude tokom sledeće godine, kako je i premijer najavio, ali šta je to što se može očekivati? Mislim, negde sigurno sam da se građanima sad u ovom trenutku nameće pitanje, pa kako onda zaštititi, jer svejedno je ko je na čelu određenih institucija, bitno je ono šta se dešava i krajnji korisnici kako trpe ili ne trpe. Naravno, sve ide na kraju, ovo ljudi nisu ni znali. Neki koji gledaju, oni će sad saznati da kakva je situacija, znači u Vojvodini i recimo konkretno u Novom Sadu, u kliničkom centru. Ali to će ih držati 5 minuta ili 3 dana ili bilo koliko, e odmah će sve isto to prebaciti što se dešava tamo na ministarstvo zdravlja i na vladu i na premijera. Jer će posle 3 dana zaboraviti da mi nemamo ingerencije da oni rade šta oni misle da treba da rade.
A građani sami procenjuju da li je to dobro. Da vidite koliko ima dopisa i žalbi na sve to što se radi tamo. A što se tiče izbora, ja ću vam reći jednu stvar. Ja ne mogu da dam sebi za pravo da sam ja neko ko ima. O izborima odlučuje onaj koji ima najbolji pregled. Premijer ima apsolutno najbolji pregled. I onoga što se dešava kod nas, i onoga što se dešava u regionu, i onoga što se dešava u Evropi i u svetu. I siguran sam da će premijer doneti odluku najbolju za interes našeg naroda. Ne za interes ovoga, ne za interes onoga, nego će prvenstveno gledati interes našeg naroda. A ovo mu je jedan od prioriteta, jer zdravstvo je to po čemu ne sme da se uvuče strah u narod, moraju da imaju poverenje u to. I ljudi vide, ljudi svaki dan dolaze i vide da ovde želi u zdravstvu da se nešto promeni. I imaju poverenje u to da će se ovde sigurno promeniti. Premijer je ono što neke stvari koje je obećao, a to je da ćemo do polovine sledeće godine okrečiti i srediti sve te bolnice i sanitarne. A je li ovo primjer, ovo što ste rekli sada za Ministarstvo zdravlja, tu vas pitam kao ministra u vladi Srbije, je li to primjer kako sad u ovom trenutku funkcioniše Vojvodina? Da jednostavno Beograd i uopšte Ministarstvo nema nikakve veze sa... Oni funkcionišu kao jedna priča za sebe. Ok, nije nikakav problem. To je trenutno tako, ali to građani treba da znaju. I treba da razgraniče te stvari. Zašto se nešto dešava? Zašto se to tako dešava u Vojvodini? Zašto se toliko plaćaju stvari? Pričamo stalno o korupciji. Pa evo, to vam je korupcija. To je korupcija. Evo opet apel za sve direktore i za sve oni koji raspisuju javne nabavke. Gospodo, da ne bi bilo korupcije, dokažite da nema korupcije, ali tako što ćete sve što kupujete da bude najniža cena u regionu. Gde ne bude najniža cena u regionu, morat ćemo da se pozdravimo. Jer ne možete da mi objasnite da nešto niste mogli da kupite za najnižu cenu u regionu. Ne možete, koga god smo pitali od proizvođača, svi su pristali na to. I ne možete da mi objasnite da je jedna cena u Beogradu, druga u Pirotu, Kruševcu ili bilo šta za istu stvar. Ne može da bude. Ovim apelujem i na proizvođače, i na zastupnike njihove, i na sve direktore. Cena za Srbiju mora da bude najniža u regionu za bilo koju stvar koja se prodaje ovde u zdravstvu. Jer to nam je jedini garant da nema korupcije. A šta je uradilo do sada radno telo za borbu protiv korupcije u sistemu? Je li to upravo poenta da se stane na put takvim malverzacijama? Ovo je jedan od načina. Da ne pričam šta smo zatekli, i sad mi je krivo što se izlazi sa nekim podacima za vreme ministra Stankovića, još što su rađene analize i slično, što smo mi zatekli da se plaća za zapošljavanje. Što smo svim silama se trudili da se to ne dešava. Da to sprečimo. Sada imamo načina. Izvolite, samo recite da imate sumnju da neko uzima novac, da se neko zaposli. Našli smo način da to proverimo. Našli smo način da proverimo kad neko nekog ucenjuje da dođe na operaciju, pa mora da čeka, pa se odlaže ili na bilo koju drugu dijagnostičku proceduru. Imamo, napravili smo telo, ima ljudi koji nisu iz zdravstva, koji nisu iz tog sistema, jer ljudi su skloni da kažu oni štite jedni drugi. Ne, evo imamo ljude koji nisu iz tog sistema, nemaju razloga nikoga da štite. Izvolite, dajte, našli smo način da proverimo da li je neko u toj priči za koju kažete da jeste ili nije. Korumpiran ili ne, da. Tako je. Sada to možemo da proverimo. I sankcionisat ćemo ga najstrožije. S tim da nećemo da bruka zdravstvo, jer preko 90% ljudi radi u zdravstvu, radi krajnje pošteno. Ali imamo 1% koji... I da ne idemo više sa paušalnim, zdravstvo, korupcija, konkretno recite gde šta. Recite ko, šta, kako, da li je to ovaj tender, da li je to onaj tender. Sam pozvao od samog početka, pozivam da se uključe novinari u sve tendere. Da pratite sve tendere. Jeste čuli od kako sam došao da je bio jedan problematičan tender u Ministarstvu zdravlja? Krajnje jasno. Izvolite, gospodo, šta god treba da se uzme, šta god se odlučilo, cena mora da bude najniža u regionu. To je jedino što nas štiti. Je li to sporno? Pa evo, juče preključe nas je pohvalila Svetska banka. Da su videli da koliko mi štedimo i da hoće sa nama da rade uštedama i u nabavci lekova i u kompletnom sistemu zdravstva. Ali dolazi mi, nameće mi se odmah kada pričamo to negdje o obrazloženju i kada pričate za građanima, kažu pa, ali kada pogledate lekari i kolika je njihova odgovornost, slažete da su njihove i medicinskog osoblja posebno veoma male plate. Kako oni da izdrže u celom tom sistemu ako vi imate negde da zaista oni jesu odgovorni za svaki ljudski život? To se i ne može ni naplatiti u novcu, ali ta plata koju oni primaju bi trebala, gledajući neke evropske zemlje, da bude mnogo veća.
apsolutno ste u pravu. Nije to sporno. Svi smo mi svesni da ta plata mora da bude veća. Ali moramo da budemo svesni jednog trenutka u kome se mi nalazimo. Nalazimo se da smo preuzeli vlast u fazi kad je naša ekonomija bila u jednom katastrofalnom stanju. Da bi se povećala plata, pa mora zemlja da se oporavi. I ono što je poenta, ovaj posao se ne radi samo zbog plate. Ovaj posao se radi i iz ljubavi. Ne može ovaj posao neko da radi ako ga ne voli samo da bi zaradio u njemu. I ovde su krajnje odgovorni ljudi. I ovi ljudi su shvatili jednu stvar. Bolje mi da platimo dug prethodnih loših vlasti što su nam to uradili, nego da ostane na našoj deci da oni plaćaju. To smo mi narodima pred izbori i obećali. Ok, mi ćemo se žrtvati, a neka bude sutra našoj deci bolje. I neka ta naša deca koja krenu da rade u zdravstvu i budu lekari, neka oni imaju veću platu. A ja se nadam da će imati i ove generacije sada kad se uspostavi sistem i kad krene. Premijer je sam rekao da će ići, jedan od prvih će biti zdravstvo, jer su bili korektni, jer su shvatili sve. Imaju jedan korektan odnos sa sindikatima, koji su isto ljudi koji mi, koji razumeju o čemu se radi. Pa ne življava se ovde niko, ovde samo imamo problem da uspostavimo sistem, da što više uložimo, da što više ostane za lekove, za opremu, za bolje uslove rada. Da pomažemo ljudima, kad sve to sredimo, idemo sa povećanjem plata. Dolazimo od toga da zaista jeste zdravstveni sistem nešto u što treba ulagati i zahteva mnogo novca, ali evo, možda je dobar primjer, ićemo sada do Instituta za majku i dete, da malo pričamo o tome sa i direktorom, doktorom Radojem Simićem, o tome šta je sve urađeno na ovom polju ovih prethodnih, pa možemo kažemo i godinu dana, kako to sve izgleda tamo. To je jedan dobar primjer, možemo da kažemo da je to zaista jedna od najvećih ustanova koja brine o ne samo deci ovde u Srbiji, u Beogradu, već zaista o celom regionu. Ministarstvo zdravlja Srbije je u rekonstrukciju odeljenja hemato-onkologije u Institutu za zaštitu majke i deteta dr. Vukan Čupić uložilo 7,5 miliona dinara. To je odeljenje u kojem se leče mališani oboleli od leukemije, limfoma i imunodeficijencije. Ministarstvo zdravlja nastavit će da radi i više i bolje kako bi uslovi u bolnicama širom Srbije bili onakvi kakvi su danas uslovi u institutu. Prema rečima ministra zdravlja, asistenta dr. Zlatibora Lončara, roditelji obolena dece preneli su da su zadovoljni uslovima i da su ovde sada zapravo stvoreni uslovi kojih niko ne treba da se postidi. Mi možemo da kažemo da iza svega stoji Ministarstvo zdravlja kao kapa zdravstvene politike, ali ako ona prepozna da su deca bitna u našem društvu i da treba posvetiti mnogo zdravstvenoj zaštiti dece, onda naravno ja kao rukovodilac najveće dečje ustanove u Srbiji mogu samo da izrazim reči zahvalnosti za takav odnos ministarstva. A naravno ni među bolesnom decom nisu svi podjednako bolesni, odnosno težine bolesti nisu iste, pa otuda Ministarstvo zdravlja zna i prepoznaje da su to ona deca koja su maligna, odnosno koja imaju maligne bolesti, i otuda je Ministarstvo nastavilo svoj projekat ranije započet za izgradnju banke matičnih ćelija krvi pupčanika. Tako da je prošle godine otvorena, odnosno počela realizacija treće faze gradnje banke matičnih ćelija, završava se za nekoliko dana i počinje četvrta faza, odnosno očekujemo početak otvaranja ponuda, tako da nastavak postoji. Možda ne brzinom kojom bi želeli, ali naravno ekonomija diktira sve, pa u ovom slučaju i izgradnju. Takođe, vezano opet za bolesnike sa malignim bolestima, pred kraj prošle godine ministarstvo je shvatilo da treba realizovati i taj projekat i mi smo ranije već aplicirali za projekat rekonstrukcije odeljenja hemato-onkologije. Na tom odeljenju se leče uglavnom deca sa leukemijama, limfomima i nekim drugim tumorima, odnosno imunodeficijencijama, teškim bolestima, tako da je u rekordnom roku za vrednost, ako to takođe je vrlo značajno, od 7 miliona rekonstruisano celo odeljenje. To je nešto što nije urađeno skoro 50 godina, odnosno urađeno je sa nekim malim rekonstrukcijama, a sada je to odeljenje kompletno sređeno. Naravno, još su tu doprinali i donatori da se to odeljenje opremi. Šta reći? Ako vam kažem da je prošle godine iz budžetskih sredstava, znači Ministarstvo zdravlja, usmerilo nabavku opreme u vrednosti od 30 miliona dinara.
Za izvođenje građevinskih radova za treću fazu radova na dogradnji objekta banke matičnih ćelija Hematopoeze, građevinsko-zanatski i instalaterski radovi na banci, iz budžeta 2014. godine uloženo je oko 15 miliona 303 hiljade dinara, a za izvođenje građevinskih radova za četvrtu fazu radova na dogradnji objekta banke matičnih ćelija Hematopoeze, iz budžeta za ovu 2015. godinu izvojeno 19 miliona dinara. Tokom 2014. godine iz projekata Ministarstva zdravlja Republike Srbije za Institut za zdravstvenu zaštitu majke i deteta dr. Vukan Čupić izdvojeno je 46 miliona 130 hiljada dinara i to za podršku porodicama u ranom detinjstvu, banku matičnih ćelija, palijativno zbrinjavanje dece, unapređenje reproduktivnog zdravlja mladih, unapređenje reproduktivnog zdravlja i planiranje porodice, kao i za pripremu dece za hirušku intervenciju i hospitalizaciju. Sa nama je ministar zdravlja, nastavljamo baš u ovom nekom smjeru. Ovo je samo jedan od primjera u prethodnih nekoliko godina, zaista posljednje ove dve godine, zaista možemo da kažemo da je bilo dosta primjera ulaganja, ali kako pronaći dovoljno novca za ceo zdravstveni sistem, odnosno za sve bolnice na nivou cele Srbije? Ja molim samo građane da shvate jednu stvar, nemoguće je za kratko vreme sve to uraditi. Da se ceo sistem obnovi. Oporavi. To je tolika količina novca da mnogo ozbiljnije zemlje od nas ne mogu to da priušte i da ga urade za kratko vreme. Bitno je da se krenulo i mi ćemo sigurno ovo završiti. Ovo su snimci, čini mi se, iz Bujanovca, ako se ne varam, je li da? Tako je, otvorili smo tamo, otvorili smo porodište koje ne znam koliko puta je otvarano i ne znam koliko godina to traje. Ali, evo, ali konačno, nikada nije izgledalo ovako. Ali sad se tamo rađaju bebe. Da. Sad se tamo rađaju bebe i to je ono što razlikuje nas od ostalih, što ono što kažemo mi to uradimo. I mislim da to ljudi prepoznaju i oni vide šta se radi i zato su voljni i da pomognu i da učestvuju u svim ovim akcijama i da ono koliko učestvuje država, ali hoće i drugi ljudi dobre volje da učestvuju u svemu ovome i da ovo sve zaživi. Jel će ovo pomoći, pričali ste i negde rekli ste da ćete usvojiti predloge češkog profesora Richarda Plavka. Da li će to pomoći da negde i poraste natalitet i da zaista mnogo bolje možda vodimo računa? To je čovjek koji ima neosporan rezultat u Evropi i u svetu. Mogu da vam kažem da on već 9. dolazi sa češkim ministrom zdravlja ovde opet u Srbiju. I najozbiljnije se radi o tome da zaživi taj program od nove godine da zaživi, gde će morati sve te ustanove koje se bave decom od neonatologije, pedijatrije, ginekoloških klinika, morat će da rade sve kao jedna. I ne samo ovde u Beogradu, nego u celoj Srbiji, da će postojati protokol koji je dao rezultat i koji je Češku izbacio u sam vrh u Evropi, gde ona nije bila, ali ove procedure i ovo što je on uradio je dalo rezultate i mi to hoćemo ovde da uradimo uz njegovu pomoć. I da smanjimo ovaj procenat koji u Srbiji iznosi 8,6% u ovom trenutku. Tako je, taj procenat mora minimum da se smanje na ispod 4%, a onda i više. A ovo što nam on nudi i što mislim da je već sad izvesno da će se ostvariti, je garant da toga mora da dođe. Na nama je samo to da sprovodimo već što je negde dalo rezultat. Nećemo eksperimentisati, ne donosimo mi sad neke naše ideje ni bilo šta, nego samo ono što je dalo rezultat, jer nemamo vremena da eksperimentišemo, mnogo je vremena izgubljeno. Evo kada se vratimo, negde sam pomenula u toku razgovora da zdravstveni sistem kako je postavljen za vreme velike Jugoslavije i nekako ostalo je, ono što je ostalo tih bolnica jesu i veliki troškovi, uopšte i finansiranje svega, kao što ste naveli, klinički centar 8000 ljudi tokom jednog dana, ali radi samo tamo. Ali kako je moguće sada to prilagoditi sadašnjosti i napraviti? Negde još u prethodnom periodu bilo je uvek govor o tome da je lakše izgraditi novu zgradu, uložiti, osavremeniti to, a kada govorimo o ovim zgradama sada, pa poput Kliničkog centra Srbije, gde negde čekamo da se konačno i tu nešto reši, možda bi to bila 2016. ili 2015. godina, ali opet, koliko je moguće uraditi na tom polju da jednostavno postanu to moderne bolnice? Pa imate jedan nezamislivu stvar na koju niko nije reagovao. Ljudi su sedeli i slušali kako će klinički centar biti za godinu dana, za dve. Otvarani radovi, otvarano... I to po nekoliko puta. Ne zna se više koliko puta. I
treba ljudi da znaju da to sve nas košta. Znači, svaki mesec nas košta i to traje tako, projekat, projektna dokumentacija je trebala da bude gotovo pre više od 5 godina. A zašto nije bilo gotovo? Nije gotovo zato što je nekome odgovaralo da svakog meseca plaćamo, sve te ljude kao rade na tom projektu, da im se plaćaju plate, telefoni, prevoz, bonusi, putovanja, sve im živo plaćate, a oni nisu imali nikakvu obavezu da to završi. Takav je ugovor bio. Odnosno, nema nikakvih penala da vi to ne završite. I svakog meseca se to plaća, država se zadužuje, to je iz kredita Evropske banke, i nikom ništa. Taj ugovor ste zatekli kada ste došli u ministarstvo? To je ugovor koji nisam mogao da raskinem. Izašao iznova na vladi, rekao, ljudi, ja ovo da potpisujem više neću. Ne mogu da potpisujem nešto da sutra me pitaju ljudi, pa stani, pa ti si ovo sve potpisivo, u čemu je problem? Rekao sam, ima projekta ili nema projekta? Nema projekta na vladi, mi ovo raskidamo, ovaj ugovor. 5 godina kasnite, sve to plaćamo, zadužujemo ljude, nas, sve, našu decu. Pa ko je tu, o čemu se radi? Imaju rok, ili se raspisuje tender u roku od mesec dana, i da radovi krenu u maju, ili doviđenja, nećemo plaćati više. Ne možemo da učestvujemo u tome. 5 godina, više od 5 godina se kasni, a plaća se. Svaki mesec, svaki dan se plaća. I nikom ništa. Pa kako mislite da bude bolje? A šta je moguće uraditi da dođemo do proleća 2016. godine? Ne može više da se dozvoli. Ok, imamo sad urađena je dokumentacija, ostalo je kanalizacija i ovo koje treba u narednih par dana da bude završeno, i mora tender da bude raspisan. Ako će neko odgovarati za tako neodgovorno ponašanje? To ja pitam svaki dan. To ja pitam svaki dan, jer ja nemam nikakav mehanizam da kaznim one što su nas doveli u ovu situaciju. Nisam potpisao taj ugovor, nigde me nema u svemu tome. Ugovor je takav da oni ne moraju da plaćaju nikakve penale, da su mogli ovako da se ponašaju i da je ovo sve moglo da ide ovim svojim tokom. I možete zamisliti to. Šta da radite u toj situaciji? Jedino što mogu da ga raskinu. I da kažem, ljudi, takva i takva je situacija. Građani, evo, izvolite. Ako vi mislite da treba nastaviti ovo da plaćamo? A ja ne vidim izlaz iz ovoga. Možda traje 100 godina ovo. Možete sve nas u penziju da odvede i da se plaća dok se ne potroše te 100 miliona koje su iz tog kredita. Ja u tome neću da učestvujem. Ova vlada u tome sigurno neće učestvovati. Mi se ne zalažemo za to. Ili imamo to. A to ste u pravu. Nama bi mnogo jeftinije bilo da smo uzeli neku drugu lokaciju, da smo možda dali ovo zemljište i da smo negde pored autoputa na ovom Beogradu ili bilo gde ne projektovali mi, nego uzeli projekat od neke bolnice koja već živi, koja već postoji negde u inostranstvu, shodno našem broju stanovnika, našoj razuđenosti i svemu, našim potrebama, kupimo od ljudi već postojeću projektnu dokumentaciju koja nije na papiru samo, nego već postoji. Njima više to ne treba ni zašto. Znači, to možete kupiti za jeftinicu. I imate to vrlo brzo, za jedan dan imate to u Srbiji, možda raspišete tender i da radite po toj dokumentaciji. Sve što vam nije jasno da vidite tamo. Kako je urađeno. Jer decenijama nisu urađene bolnice. Mi moramo po tom sistemu da idemo. Fali nam i Tiršova 2, fali nam i Onkologija 2. To su sve stvari koje fali i koje je došlo nama da moramo da ostvarimo. Mora da ostane iza nas. Moramo da povećamo te kapacitete, jer se poveća broj i obolelih i oni kojima je potrebna pomoć. Evo nekako, kada govorimo svemu o tome šta treba promeniti, zaista negde pričamo i o tome da je potrebno imati i što veći broj stručnjaka. Kako ih zadržati onda ovde u zemlji? Znate šta, iz celog regiona ljudi odlaze. Odlaze tamo gde je veća plata, ako mogu da ispune uslove za Nemačku ili neke druge, Norvešku ili bilo koju zemlju, one ljudi se preračunaju, vide kolika je to žrtva što moraju da žive tamo, da li se to isplati i to se dešava svuda. Na nama je da one ljude koji su ovde, koji su završili fakultet, koji ispunjavaju sve uslove, da im omogućimo da rade, jer ja sam siguran da će oni uz manje plate, ostati ovde, da budu kod svojih kuća, da budu sa svojima, nego da budu negde stranci. Jednostavno, oni su, gde god da odu, su stranci. I ja se neću zadovoljiti s tim samo da oni ostanu.
ja ću pokušati da animiram i sve naše stručnjake koji su u inostranstvu, jer imam neke signale, imam da bi oni za neku normalnu nadoknadu koja i za nas nije velika, da bi se oni vratili. I mi ćemo raditi jednu ozbiljnu kampanju i za to da se ti ljudi vrati. Mislim da će to biti iznenađenje. Ne da sprečimo samo naše dodu, nego ćemo imati gotove stručnjake koji mislim da kad obavimo s njima razgovore, kad... I imaju želju da se vrate sigurno u svoj zemlji. Apsolutno imaju želju i šalju signale da bi se oni ovde vratili i za manje plate nego što ih imaju već sada tamo. Kada govorimo o zdravstvu, sigurno sam da i vi uvek primitite i određene fondove, da li je opština u pitanju ili uopšte razne apele za pomoć i negde ste i vi sa fondom koji je negde, kažemo da država prvi put osnovala takav fond, zaista pomogli da se mnoge stvari drugačije završe i da zaista su moguće određene procedure zdravstvene uraditi ih uopšte u inostranstvu. Ali negde tu mnogo važno napomenuti i kada je pitanje u transplantaciji, cijela ova nedelja iza jeste bila negde nedelja o kojoj se pričalo dosta o toj negde temi. Uopšte, šta je moguće uraditi da sve te procedure ipak dođu ovde, da, evo, pomenuli ste stručnjake koji bi mogli da dođu, koji imaju želju, a samo je na državi ta mogućnost da im omogući da ovde normalno rade. Ali, uopšte, kada govorimo o tim raznim procedurima transplantacija, stalno govorimo o tome da će se ovde što više toga razvijati. Je li moguće raditi paralelno, ulagati u zdravstveni sistem, ulagati u stručnjake i ne samo ovome što smo pričali, a to jeste graditi i razvijati u tom građevinskom smislu zdravstvene centre? Pa mi nemamo drugog izbora. Mi moramo sve u isto vreme da radimo. Da razvijemo kapacitete, da osposobljavamo stručnjake da rade to, da nam dolaze ljudi sa strane koji su već dokazani u tim oblastima i da ovde pokazuju našim ljudima i da leče naše ljude. Ni drugog izbora nemamo. Jeste zadovoljni transplantacijama i uopšte procedurama koje se ovde rade u Srbiji? Znate šta, transplantacija, mi imamo jedan problem koji je svima poznat, donori. Kako probuditi svest? Radi se jednostavno, mislim da je potreban moment da to ljudi prelome u sebi, da je to nešto što nije nikakav bauk i da je to nešto gde pomažete nekome da se neki život produži i da ne jedan, nego više. Tako da nemamo tu mnogo izbora. Moramo da svi zajedno učestvujemo u toj kampanji, da ljudi shvate kakav je to problem. Bez toga nema uspeha. Možemo mi da ulažemo i možemo da sprejemo ljudi, ali kad nemate donore, nemate onoga ko će da potpiše tu karticu, onda je to problem. Ali se nadam da... Ali to je negdje s druge strane možda poverenje u zdravstveni sistem, takođe jedno od važnih segmenata. Mislim da tu je nešto drugo. Mislim da se ne razmišlja u tom pravcu. Jednostavno, ne uključimo se dovoljno da razmislimo o svemu tome, nego imamo jedan odbrambeni mehanizam, to što dalje od mene, to me ne interesuje. Mislim da je to u pitanju. Ali, kažem, za to je potrebno jedna ne kampanja koja će da bude napadna, ali jedna umerena kampanja koja će stalno da podsjeća na to i da pokazuje šta s time može da se uradi. Jedino tako mislim da može da se ostvari rezultat. Još bi se vratila na jedan tren na klinički centar i najavljeno da je moguće sve to negde rešiti, srediti do proleća 2016. godine. Na šta mislite da može se... Na klinički centar, na uopšte izgradnju i na ono što treba da se... Dakle, u kliničkom centru treba, na prolici se krene, se gradi oko 90.000 kvadrata. To je sasvim nova zgrada u kojoj treba da uđu sve specijalnosti, sve ambulante, sve dijagnostičke procedure, većina odeljenja, da bi se onda prešlo na ovu zgradu koju sad zovemo novi klinički centar, da bi se ona renovirala i da onda zaokružimo tu priču. Znate šta, nema treće. Ili će to biti, ili neće biti. Ne postoji, neće se više učestvovati u tome da se to razlači. Ja stvarno se nadam i mislim da će do toga doći. Ogroman je problem bio sa tom italijanskom firmom.
koja se ponašala kako se ponašala. Neodgovorno svakako, čim do sada to nije rešeno kako je najbolje za građane pre svega Srbije, ali s druge strane uopšte kada pogledate sada Srbiju, da ne kažem da je ovo sad centralizovana priča i da pričamo samo o onome što se nalazi u Beogradu, kada pogledate Niš ili bilo koju ili bilo koji drugi grad u Srbiji, kakva je tamo situacija? Pa evo, ako ste već pomenuli Niš, videli ste da smo otvorili kardiohirurgiju, najsavremeniju kardiohirurgiju, da se sad rade tamo i transplantacije, da se rade najsloženije operacije, da su uslovi na evropskom, na svetskom nivou koji postoje tu, da su sad nabavljeni aparati za zračenje za Niš, u toku je gradnja tih bunkera, odnosno izdavanje dozvola i gradnja tih bunkera, aparati su već na carini da se stave. Još će se aparata nabaviti. Ulaže su jedno, drugo, treće odeljenje. Vezano za Niš, do kraja 2016. Jedino da smo uspeli u Nišu da napravimo da zgrada rekonstrukcije kliničkog centra bude završena do 2016. Gde smo sve ispravili te neke stvari koje su kočile, koje su bile problem i da to sad ide svojim tokom sa nekim zakašnjenjem 10-15 dana, ali u odnosu na sve to je... Niko ne može da kaže da je Beograd prioritet, je li tako? Pa nemo što je... Niko nije čekao Beograd, nego videli smo da u Nišu najbrže može da se reši, bio je problem sa nekim temeljima, sa nekom podlogom, to je rešeno i on je krenuo i on ide svojim tokom, već je tu pod krovom, 2016. se završi i da se jednostavno vidi. Niš ide svojim tokom. Biće sad 25 godina kliničkog centra Niš, ide nova magnetna rezonanca, ide dosta novih stvari, nove operacione sale, novo odeljenja, tako da nema nikakve razlike, ne pravimo razliku da li je to Beograd, Niš, Kragujevac ili bilo šta sve. Bilo koji drugi deo Srbije. Da su naše ingerencije. Evo nekako, 7 godina je od nastanka vaše stranke i nekde oko 3 nešto više godina uopšte vlasti u Srbiji, ali da li ste zadovoljni rezultatima, baš u sklopu vašeg ministarstva i uopšte vlade Srbije? Šta je to što ste očekivali, postigli, a šta je to što možda negde ste hteli mnogo više, a niste uspeli? Pa znate šta, mislim da smo radili naporno, uvek može bolje, znači nikad se ne zadovoljavam rezultatima. Mislim da je dosta urađeno, ne zato što ja mislim, nego jednostavno svaki dan sam sa pacijentima, sa građanima i slušam šta oni kažu, jer mi je to najbitnije. Oni vide da se nešto probudilo, da se nešto radi i očekuju rezultat. To mislim da je suština priče. Mi smo to i obećali kad smo dolazili na vlast i pred izbori i sve. Nismo nikad rekli da će to biti lako i da ćemo mi to čarobnim štapićem sve da uradimo i da će to sve preko noći da bude bolje. Idemo konkretne stvari. Imali smo, sećate se, svaki dan neku naslovnu stranu nekih novina, nešto apel za pomoć. Ne znam kad ste zadnji put to videli. Na desetine dece odlaze u inostranstvo. Leči se, to su deca sa retkim bolestima, nešto što se ne dešava često, što nemamo iskustvo, ne samo mi, nego većina ovde u regionu nema, ne postoje par centara u svetu koji se time bave. Odlaze ne samo da se leče, promenili smo zakone da mogu da odu i na dijagnostiku, kad ne možemo da utvrdimo dijagnozu, da mogu da odu tamo. I kažem, to su već desetine i desetine dece koje odlaze i kojima se pomaže da bi sprečili ono neizdrživo, što je bilo svaki dan apel da država ne vodi računa, da je potrebna pti, ističu, ja neću sad ulaziti zašto je to, kako je to bilo, ali evo, stavili smo okvore sistema, država se uključila, napravila fond, dala novac i to ide svojim tokom. 64 vozila hitne pomoći su već na ulicama, nova, najsavremenija, opremljena, znate kako je... Je li to ono što primete zapravo građani? Je li sve ovo o čemu pričamo, nabaviti financije i jedna stvar? To je ono što se vidi. Kad pozovete da vam dođe hitna pomoć, kad vas preveze, da vas poveze u normalnim uslovima, u normalnim kolima. Sećate se kako je prošla nabavka pre ove za onaj UCID ili kako se zove? Niti para, niti kola. I nikom ništa. Avansno uplaćeno, firma propala. I ništa. Nema kola, niko odgovara. Nema nikakve veze. I ljudi kažu, ok, pa dobro, to je u redu. Pa šta mislite da mi to uradimo? I koliko je takvih primjera?
ali neće biti dobro dokle god se takvi ne procesiraju, jer će to biti primer za sve da ne mogu to da radu. Ili mislite da to građanima smeta? Pa dokle god se oni, pa naravno da smeta, dokle god se oni ne procesiraju, to će biti za sve, za jedan deo ovi koji su na takvim mestima, da to može da prođe nekažnjeno. I to je problem. Tu ne smemo mi da zakažemo. Na tome mora da se pokaže. Da ne možete da prođete nekažnjeno ako uzimate od ovog naroda. Da ne postoji način da se takve stvari dešavaju. To će biti primer za sve. Ali evo kada gledate sad u ovom trenutku, negde smo tokom emisije upoređivali malo kako funkcioniše zdravstveni sistem u regionu, kako kod nas, ali uopšte kada pogledate Srbiju u ovom trenutku, na kojem putu se ona nalazi? Ja mislim da je Srbija na dobrom putu. Činjenica da se ceo region usmeren ka Srbiji i da se leči ovde, dovoljno govori. Dovoljno govori. Mislim da imamo dobru šansu i da samo trebamo pametno da iskoristimo. Na nama je sve. Nama niko ne može da bude drugi kriv, možemo sami da budemo krivi. Ovaj sistem mora da funkcioniše, da se iz njega, iz količine novca, izvuče maksimum. Sa farmaceutskim kućama, sa dobavljačima, sa svima, mi ne tražimo ništa specijalno. Hoćemo najniže cene u regionu. To je i naš jedini zahtev. I ništa više da te cene važe za celu Srbiju. Hoćemo najpovoljnije cene da budu za nas. Lekova i... I lekova, i opreme, i materijala. Sve, sve što se prodaje ovde da bude najniža cena u regionu. Pogledajte za koliko smo uzeli gama nož. Bićemo lideri u regionu. To je za par nedelja treba da se otvore. Potpisali smo ugovor za kubansku vakcinu. Obavestit ću vas kad stigne kubansko. Ostalo je da stigne. Potpisano je sve, završeno. Što nije bilo ni malo lako da se završi. I ne objavljujemo da smo potpisali. Ne, narod ne interesuje to da li smo mi potpisali. Narod ne interesuje dan kad će ona da stigne i da je vidi. Biće. Biće i to. I to ćemo da objavimo. Idemo ono što je mučilo naš narod, kanabis. Godinu dana smo raspravljali, mislim da smo već blizu. I dokle smo došli? Mislite da će to biti izvesno naći način kako da se to reši? Ulje kanabisa mislim da je vrlo izvesno da će se naći u našim apotekama. Da neće morati građani se snabdevaju na drugi način? Ne možemo da dozvolimo građanima da ovo. Ne tvrdimo mi da taj kanabis leči karcinom, da izleči ovo. Ali da pomaže. Pomaže, ljudi ga žele, ljudi ga traže. Nema razloga da ljudi to švercuju, da plaćaju, da ne znaju šta su kupili. Godinu dana traje ta rasprava o tome. Svako ima pravo da kaže šta god hoće. Imamo komisiju, imamo sve. Mi ne želimo nikakve eksperimente. Ono što narod želi, što hoće, to je ulje kanabisa. Na državi je da omogući da oni mogu da ga uzmu u Srbiji, naravno na lekarski recept, da kad lekar proceni da je to ta faza, kada to može da pomogne, kada to treba, da može da im se omogući da uzmu, da ne moraju da traže neke veze, da švercuju, da ulaze u probleme, da budu hapšeni zbog toga i sl. Pomenuli ste kubansku vakcinu i to izvesno će se desiti, ali za koliko pacijenata i koju količinu možemo očekivati uopšte u tom sporazumu koji je potpisan? U ovom sporazumu prva ta tranša koja dolazi, znači da ljudi znaju da ne misle, to ulazi kao neregistrovan lek, mi pravimo kliničku studiju, u prvom aktu dolazi za 30 pacijenata, ali svako ko bude ispunio uslove za tu vakcinu, nema razloga da ih bude, nema razloga ni da gomilamo, jer da ljudi shvate, kada dođe vakcina, dolazi za ceo period da se prima. Kad krene jedan pacijent, njemu je istog momenta obezbeđeno do kraja da prime, a to traje godinama. Znači, za naredne godine je tom pacijentu obezbeđeno, njegove doze ga čekaju. Ne može da se desi da čekamo nešto ili da nešto. Da se započne sa terapijom, a da onda u nekom trenutku nema novca ili nema. Tako je, u istom momentu pacijent kad krene sa tom terapijom, njega do kraja, za naredne godine ga čeka terapija. Ona je samo njegova i ona ga čeka, jer on mora određeno vreme da primi i da ispuni sve uslove i tu ne možemo da li je sleteo avion, da li je ispoštovan hladan nalaz, da li je stiglo, ne. Znači, stilaže to, doći će kubanski stručnjaci ovde, za prvo vreme će biti da to sve, da pomognu oko odabira pacijenata i svih tih procedura koje treba da se ispoštuju. Tako da su to neke stvari, ali kažem da ne pričamo
da pričamo o tome kada ona stigne ovde i kad krenemo. Ja više volim to nego unapred. Naravno, ali pre svega ste, čini mi se, lekar pre nego što ste i ministri svega i na prvom mestu. Je li vam to smetalo i u prethodnom periodu upravo da na ovakav način se nije razmišljalo i nije se građanima nudilo ono što su mogli da čuju da su određene procedure u drugim evropskim zemljama? A ljudima je apsolutno jasno o čemu se razmišljalo ranije. To je isto ono o čemu se razmišlja sad u Vojvodini. O tenderima, o nabavci i o ceni koja će tu da bude, kolika će cena, znači to je prevashodno interesovalo. Jer da nije to interesovalo, za količinu novca koja je potrošena za zdravstvo, koliko je ušlo iz raznih fondova, iz kredita, pa mi bi trebali da budemo let na mesec. Da ne pričamo o opremi pred izbore koja je davana, pa i dan danas stoji u magacinima. Ljudi ne znaju šta imaju. Nego je bilo potrebno za slikanje, kupili su ovo, kupili su ono. Ljudi se tek sad javljaju, imaju bronhoskope, gastroskope, kolonoskope, našli, došlo do smene, napravili primopredaju, videli šta imaju u magacinu, zove nude, ne znamo, nema ko s tim da radi. Došlo, pred izbore, glasajte i slično. Pa sad preraspoređujemo to, vraćamo ministarstvo, dajemo onima kojima je potrebno, kojima se potrošili, koji ne mogu da pokvarilo, koji ne mogu da stignu. Eto, tako smo radili. Nemojte da se lažemo. I to ljudi znaju. I to ljudi vide. I nema nikakvih problema. Pomenuli ste izbore, a to bi baš negde bili za sam kraj. Prosto vaše očekivanje, ide li Srbija na nove izbore i šta će se tu dešavati? Znate, ako ne budemo imali drugog izbora, naravno da ćemo ići. Može li to da uspori Srbiju u ovom trenutku koji čini se to na nekom spoljnom političkom nivou da je mnogo drugačiji odnosno na neki prethodni period? Znate šta, opet kažem, sigurno će se izmeriti. Neće se doneti odluka na prečas. Premijer je taj koji će to sigurno pet puta da izmeri, pa tek onda da preseče. Jer svi mi nemamo dovoljno ni informacija, ni pregled, što bi se reklo pregled igre ko što on ima i može da proceni šta je najbolje. Gledat će se interes građana Srbije. Znači, ono šta neće da osete građani Srbije u napretku. To je najbitnije. Da ovo, kada je krenulo, kad smo krenuli da menjamo i svest, jer jednostavno ne možete da promenite, mi svi želimo da bude bolje, ali da mi ništa ne promenimo kod nas. I polako ljudi shvataju da moramo i mi da se žrtvujemo malo. Ne možemo samo da čekamo da će nešto da padne. I to je krenulo svojim tokom, to građani vide i o tome će se strogo, sigurno voditi računa da se tu ne zastane u narednom periodu. I moram da vas pitam za sam kraj razgovora, šta su prioriteti recimo u nekom petogodišnjem planu vašeg ministarstva, šta je to što ćete prvo negde uraditi i insistirati na tome, koji su to vaši zapravo prioriteti u nekom petogodišnjem planu? Da završimo IT sistem koji iz birokratskih razloga i onih koji žele da miniraju, jer tender nije otišao na 6 miliona evra nego na 3 miliona evra i onda imate raznorazne žalbe, onih koji prodaju klima uređaje, žale se na tender i kažu da ne znam, neki nisu u Telekom, nema kapacitete da radi IT sistem ili bilo šta. Taj sistem je neophodno da bi imali predstavu šta se dešava u zdravstvu, da smanjimo troškove, da imamo uvid, da smanjimo liste čekanje. Deca su nam prioritet prioriteta, da popravimo, da smanjimo stopu smrtnosti i da povećamo natalitet i da poboljšamo same uslove rada i to bi bilo... Nije malo, mnogo ozbiljeni plan i mnogo toga koje što radimo. To bi bilo u grubo jednostavno što se uradi, da sad ne pominjem sitnice, jer jednostavno osjećamo, znamo šta ljudima... Šta je problem i kod pacijenata i kod lekara? Ali osnovno nam je da približimo pacijenta i lekara, jer oni ljudi su na istom zadatku. Nema razloga da se tu pravi, da se pravi front. Ili jedino zajedničkim radom mi možemo da pomognemo, da nismo samoživi, ajde nek ide prvo onaj kojima je potrebna veća pomoć, da nismo razmaženi, da dajemo prioritet tim ljudima. Osluškujete želje građana. Tako je. Hvala mnogo što ste večeras bili gost Panorame, a i vama, dragi gledalci, na pažnji. Vidimo se sledeće subote ponovo u 21 časa. Sutra pogledajte i reprizu od 15:30. Hvala na pažnji.